Gentles, do not reprehend. Thank you.
večno bila nimfo. Te nego što raj napusti ovaj, on će biti taj, što će se ljubav moliti te. Znaj. Moj Lisandre i ja ćemo se sresti.
Da svoje oči od tine okrenemo i nova društva u tudini potražimo. Sad s Bogom, drugati se mila, moli za nas. Neka ti sveke na teme za tvoj spas. Održi reči i sto der. Jelena, ne brini. Želim ti da ne metu za tobom u šizi kao ti za njim. A mene sreća Mine. Iako sam po mišljenju cijela, ti ne lijepa koji ona. Tako misli svako, šta vrijedi kad Demetar ne vidi tako. Ne volim ti, nemoj me juriš. Gde su sad Lisandar i Jeremija? Jedno on i dvoje bi ubio, ono drugo mene ubija. Odlazi i begaj, nemoj me pratiš. Kako me lijepo privlačiš sebi, magnetu, moj okrutni. Jel te mami? Jel s tobom nikad lepo govorim? I zar ti nisam jasno i časno rekao da te ne volim i da nikad neću moći da te volim? I baš zbog toga volim te još više. Putnica sam tvoja. I što me više tuče, da me te srce više umiljavam. I postupaj sa mnom ko s cukom. Riti me nogo, prijezi i tuci, tjeraj. A mi samo dopusti da te pratim. I zar mogu niže? A za mene uzvišeno mjesto da tražim u srdaštu tvojom. A postupaš sa mnom ko s cukom. Ne kušaj mnogo mržnju duha moga jer mi se smuši kad te vidim sam. A meni muka kad te ne vidim. Ti svoju čestost u sumnju dovodiš, kada puštaš grad i sebe predaješ u ruke nekom ko te ne voli. I tako svoj vredni veličanski crkve puštaš prosto slušajnosti noći i savjetima lošim što ih treba kva pusta mesta. Mene čuva vlina tvoja. Kad ti noći uvidim lice, meni svane dan. Pa mi se čini da ova noć nije mračna, ali šuma pusta, jer je meni cijeli svijet tamo gdje si ti. I kako onda reći da sam sama kad u mene gleda cijeli svijet? Ću pobegnem od tebe još bolje. Ni najdivlja zvijer nije tako bezdušna. Vješ kad oćeš, glupca sad progoni jastreba. Znaš ti mi da si ide, ako pođeš za mnom, nemoj da misliš da još uvijek neće nešto gada ti uradi. Ne to, gadno. Ti meni, u džami, u gradu, u podu, svud nanosiš zla. Uvijede tvoje posramo, te moj. A nismo mi žene kovi muškarci da se za ljubav tučemo. Idem na raj, napravimo spakla, kad mi ljubne na ruka bude smrt odakla. Zaluta smo u šumi ovoj. A tebe vidi, umor samo dava. Hoćeš li da se odmorimo tu dok ne svane jutro? Slažem se s tobom, Lisandre moj. Ja ću leći tu, a ti potraži ležaj svoj. Pa bolje da nam isti busem primi tijela, jer nismo jedno. To ne, Lisandre! Ti se spusti te podaje! Svaki sruži kosti moje nevinosti, smisa je uzemnoj odanosti, buduće srce moje vezano za tvoje, tada dva srca u jedno mogu da se spoje. Duša je moja s tvojom upletena zakletvom istom. Zato Hermija dopusti da se na ovaj isti busen busti, Lisander spusti pored tebe čelo. Baš su slatke tvoje zagonetke, joj! Proklana bih ujudnost i ponos svoj kad bih rekao da moj Lisander laže. Ali u ime Pinokije i ljubavi draže plemeniti moj, nek distance važe tako ti svega. Odvajan je tako vredno priliči dobro momku i devojci čednoj. Podaje i laku noć duši tvojoj mednoj. Voli me do smrti i čuvaj obraz dami. Amin. Ubi me, mili Demetre, a stoj! Nemoj me juriš, begaj! U mraku me ostaneš samo, pa nemoj tako! Ćao to, nek se sad nalazi sva. O, crko, zove jurne ove lude! Što više molim, pa manjom uslizena budem! A Hermija je srećna gdje god kročin, ima sjajne privlačne oči, pa zašto prozirna Helena, priroda magije, čini da ti srce kroz grudi vidim sad. Demetar, gdje je? Nije tu riječ, ma šta i sva zemlja ove neće zbrisati. Ne reci tako nikad, nikad više. Ako i voli vernicu tvoju, pa šta? Ona je svoju ljubav te dala svoj za te zahvalio. Ja? Za nju da se zahvaljujem. Od kanja ludi što sa njom trati u vrijeme, pa čudom čudi mi tko za golubicu brani dao nebi. Prema tebi me zdrav razum gura, razum mi kaže da ti si bolja cura. Zar me za podsmijeh rodi mati? Zar nije dosta očoveće dragi sve ono što Demetar sa mnom radi, ko mi pali ruganja tvog trag? S Bogom ostaj! A moram rezno je šteta, što zaut smatra da si ispinije svijeta. Lisander! O, što me grdiš kad te volim tako na zlotvore se ti brece ovako? Sad
ubio, ni sunce nije vedno dan u kon meni. Ubica nego me sumnjivo ti si, na licu ti stravičan izraz visi. Ubijen te koji izgleda ko ja. Sire, po svoja nemolna sva probola mi grudi. Po šta je s mojim Lisandrom? Reci gde je gde. On nađi mi ga, dani ga, dobri Demetre. Pre bi njegov lešno i psima dao. Odlazim se to! Strpljen je se da gubim devojačko svoje. Reci ili ga ti preseče na dvoje. Istinu kaži, da si sve od drsko budnog u oči da pogledaš i da se s njime junački ogledaš. Ili si ga smakao mučki dok je spavao černo. Traci u svoj dnevne pogreša, Lisandar nije vrta koliko ja znam. O kako mu je, kako molim te kaži. Učinio li te ko? Da mi nikad više ne vidi da znaš. I zato sad napuštam tvoje društvo, pa bi on živi vrta. Uško! Za kaj misliš da je sve ošlo? Volim te budala mama. Podsmijeh i preziranje nikad ne prate suze. Ja plačem dok se kunem tebi da znaš samo koliko me to ždere. Što mi u suzi ne vidiš znak vjere. Daleko si dotjer u lukavstvu svom. Zakletvu tvoju dobi Hermija. I kad staviš tebe zakletve na dva ta se vadi. Obe su levati i nema prevade. Njoj sam se kleo u nervoznom rastrojstvu. I kad ti nećeš u istom si svojstvu. Demetar voli nju, a tebe neće. Elena, nimfo. Blagu sve. Ljubavi moja, čim da sradno ta dva oka tvoja kristalne prža. Usne su ti srele trešnje, na poljubac me zovu sve pešnje i pešnje. O, daj mi ruku tu kraljicu, belo da ti je strasno sad izljubim celu. Joj! Sramo, pakla! Sramo, u čemu je stvar? Upuca me, zavitlava te, zaljevi se protiv mene, dostati drugi protiv slabe žene. Da ste pravi ljudi, ne biste tamo lagali kako provito da je bajna, da je volite do duše, dobar, Demetre. I to je sramota, Hermiju. Voliš, znaš da ja to znam, pa čuj. Ja ti svoj dio sada od srca poklanjam cijeli. Zakaj ne bi ti meni, Heleni, dao koju volim? Koliko dušu volim svoju. Zaludno, on ismjera, Ivana, ti! Lisandre, notir mi je tvoja ladila se za nju, ljubav moja. Ma, gost je samo kod nje moje srce bilo. Sad se vraća kući u Elenino krilo da to i ostane. Ma zakaj lažeš? Što me ostavi onako bezdušno? Ma još ostaje kad ga ljubav zove zduš. A kako te to ljubav odvoji od mene? Ljubav živa prema Heleni. Kaj me tražiš? Da ti sama ta ne kaže stvar da me mrže na godin da te ostavim samu tamo. Ne. Ljubav svača. U zavijesu sve troje. Oh. E mi ja ti pako biti jedni, ti se s njima druži u zavijesu, me vučite takvom potkom. Zar si zaboravila sve drugarstvo naše? Zavete sestrinske i one sate kad smo brzo mnogo vrijeme onako plele što nas razdvaja. I tako smo zajedno rasle ko od vijek trešnje na petiljke. Te prijedno razvojene opet današnjici i složne dvije jagode ljubke na stabličici jednoj. To bož dva tijela s jednim srcem i dva stega pod prednjancom jedno. To ni prijateljski ni ženski nije. Ja i cijeli naš rod mogli bismo te osudimo, zato iako to samo mene vrijeđa. Zapanjuju me tvoje oštre reči. Pa, kad bih nisam u milosti koji ti ljube i oba suta i tako srećna, već toliko jadna da nevoljena volim, prije bi trebalo me žališno da me prezveš. Ne razumem. Ja. Samo vi produžite. I vi gledajte da ste duži, a kad okrenim leđe prati gdje, a se jedno drugom na migu. Čekaj, Helena, stani, čuj se. Elena, dušo, moja ljubav i moja ljepotice, moja... Sjajno! Nemoj mi ni da se rugaš tako! Što mi je dato njoj da izmolim, ja mogu silom da izvodim. Koliko ona može milom, toliko i ti možeš tom silom. Prijetnje tvoje nisu ništa jače, nisu slabih molim. Helena, ja te volim tako mi života i život ću taj dan... Ja te volim mnogo više nego on znaju. Tako da izvusi mač, pa da kaži. Ja moj sugaj! Kuda vadi mi sam da je li se cigaštvo iz Etiopije? Prsiš se samo poći, ne smeš kukavicu. Matni se ti na opasti mačko sloni se, mi ću te kao zmiju s tijela streći. Što ti tako gru? Pusti me, tatar ko mrkao je odvratno. Ti se ne žališ. Ma izvadi koji ti. Nekaj dan u riječ, nemo laž. Za mene tvoj reč ne igra. Ćao, pusti. Skloni stoni da je tučemo, slijedi do smrti i ubijem. Ja koje mrzi, znaš, ne mogu je povrijediti. Ti me mrziš! A zašto? O, jadna, ja kakva novost, mili. Zar nisam ja Hermio? Zar nisi Lisandar ti? Ja sam i sad lepo ko što sam bilo. Još noće si me voleo, već noće si me ostavio. Zar me ti stvarno ostavi? Stvarno. Joj, teško meni crljivi cvete, zavonice, drsko, znači noću si došli, mom dragom ukralo srce. Zutelj, nema osjećaj, čekaj, ti ne
Eva, stido di Ujevskog strana, varalice, marioneta u mala. Marioneto, ja, mala, sad vidim u čemu je stvar, ona svoj stas poredi sa mojim, svoj mu je visok stas gurnula pod nos, figuru svoju uzvišenu pa ga tako visokom svojom personom obrlatilo. A da si u očima njegovim porastao zato što sam ja maleno, motko molavano. A ja nisam baš toliko maleno da ti ne bih mogla noktima oči da opatiti. Pa da, ajde da me bilje! Ja mogu da misliti da ja mogu da se nosim s njom zato što nešto mišljam. I ove diha! A pusti se me! Pa idi pa ti brani! Sam se luda što mi ovdje ostaje. Kod vi sam brani. Nije, kod nebesna! Kad je ljuta, ona je oštra i zla. No iako je mala, ona je bljesna. Ma ja lapat mala! Ne mogu! Stoj! Stoj! Ah!
Zovite mi Filostrata! Filostrate?
Da čujemo! Kakvu si zabavu spremio za ovo večer? Kakvu muziku? Koji komad? Čime da zavaramo tromo vreme ako ne veseljem? Ovde je spisak spremljenih igara, gospodaru. Nek uzvišenost vaša sama izabere šta bi prvo želela da pročita. Herkula boj sa ketalima. Uspravku karte peva jedan atinski jevnuk. To ne! O tome sam već u slavu Herkula rođaka svog pričao o dragoj svojoj. Džumbu spijanih bakantkinja koja u svom besu razdiru tračanskog pevača. Stari je to komad i on je igran kad se s tebe pobednički vrati. Plač devet muza nad još svežim grobom umetnika koji skapa u bedi. Satira to je oštra i kritička što uz veselu svadbu ne ide. Nikako. A ovo, dosadno kratka igra opira mu mladom i ljubljenoj mu tizbi. Tragično veselo. Dosadno kratko. Tragično veselo. To ti je nešto ko vruć, led i zažuren sneg. Kako da uskladimo ovaj nesklad? Ne znam. Aj, komad ima tri desetak reči, gospodar, ja kraćeg ne vidim. Ali sa tih desetak reči on je dosadan, jer mu nijedna reč nije umesna. Nijedan glumac vičan ulozi. A tragično je kneže dični, zato što su njemu sam piram ubija. A kad sam to na probi video, moram priznati da su mi grnule suze na oči nove, selijem i suzeni, najluđi smeh mi izaziv. A šta su ti koji izvode? Sve su to ljudi žuljevitih ruku, gospodaru, što ovde u Atini rade. Umni im je rad, to sam bio stran, pa su zato neispešno pamćenje svoje napravili u čast svadbe vaše. Pa da ga čujem! Ne, nemojte, gospodaru, ja sam čuo i video taj komad i... Ja! Hoću da čujem taj komad, jer ništa ne može biti ni zlo, ni neumesto što nam prostodušna pokornost pruža. Hajde, dovedite ih! Ja ne volim da gledam kada nevolja pritiska nekog i kada čovjek strada vešeći svoju dušnost. Ništa od toga gledati nećeš, mila. Ali on kaže da oni baš ništa ne znaju pod milim Bogom. Ali zato mi budimo miliji i zahvalimo im baš za to ništa. A to? Zabava će nam biti zablude im kriti, da im u smeške loviš grube greške. Ako je vašoj visosti po volji prolog je spreman. Neka priđe bliže! Neka priđe! Ako vas davimo, davimo dobre volje, da pomislite da mi to nećemo, drage volje, da igramo što bolje i... Prosto. Pravi je to početak naše kraja, za užitak vaš mi nismo došli da se pokajete, glumci su tu pri ruci. Ovaj momak je nije baš mnogo uzdržan. Svira na svom pravogu kao dete na funkciji. Možda vas ovaj prizor vrlo mnogo čudi, ali nek vas čudi dok vam stvar ne bude jasna. Ovo je piram, znajte, fini ljudi, a tizba vam je ova gospa. Krasna, taj zakrečeni smalterom je zid, gadni zid, što nam ljubavnike separira. Ta grozna zverka zvana je moćni lav, odan u tizbu poplaši naš, ali joj padne ko krvavom pljuvačkom uprlja lav uzvišen. Piram divni na tim šalom tizbinim ubijenim nađe se i odmah krvavim mačem sebi probi grudi sve. Drugo nekva ljubavnika dva i zid i lavi mesečina ta sad iskažu bliže. Što me zanima da li će lav da govori? To ne bi bilo nikakvo čudo, gospodaru, kad toliki magar se to čine. Istiše! Piram se primiče zid. O noći mrka lika, noći tamnog tonao, noći što sikad. Nema dana, uvek tu, tizba je, bojim se, reč sa uma smela, šta ja, vidim ništa, od tizbe ni traga. O, zide, što često slušaš uzdahe moje i na rastancima našim oproštenu reč, ja često ljubim grube površine tvoje, sluštajući usne na tvoj malter cigle kreč. Tizba! Njegov glas, misli, ljubavi mi skupe. Misliš šta, hoćeš al, ja sam tvoje zore, cik i kolijander sam ti, veran još. A ja ko Jelena, sve do smrtne pošte. Mi kefal, pa da skemi. Tako veran ne bi. Ja ko kefa. Pa raskevim. Tebi. Hoćeš na kreontov grob. Hoću s mesta živa mrtva tvoj za grob. A onda to mora da bude tvoja mašta, ne njihova. Ako oni u našoj mašti nisu gore nego što sami sebe zamišljaju u svoje, onda mogu da prođe kao sjajni. O, vi, gospodje, kad na vodu spazite miša, svaka se od straha utiša, pa tad krikne.
A sad vam riska može biti viša kad strašni lav u divnem bresu rikne, al da znate ja nisam mila, niti lavica, na meni je samo lavlja kožice, kad bih ja vam ovo pravila došao, ja bi doista vrlo gadno prošao. Fenjerče, ovo rogat mesec igra. A onda bi ja morate na rogove ne pare? Ono je kreotov grob, ali gde je, dragi moj? Dobro uteče ti zbo. Divno se uči, ovo je stvarski, hvala ti što šljaštiš, hvala što sijaš kao sunce, sjajno bacajuć. Zlatne zrake, ti se patiš da vidim verne tizbe lice, bajno, al stoj! O, jada, šta to vidim sada, ja opače, moje milo, šta se to... Tobom bilo, kakva ti to žer, pusti krv, uh, prirodu, uh, zašto stvori lava, jer da mi lav raste, pa drago što beše. Života puna uz dušicu blagu, o, ne plaći, plaću sad, živote ćao, tako sam ja. Pao, sad i svetlost toga, mene vode, vode i sad vrem, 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 vrem! A kako to da deset sada pre nego što se ti zbavljati i rađe svom dragu? Pa ona će ga naći pri sjaju zvezda. Thank you.
što je moje. Ćerka pripada meni i tako ja sva svoja prava na nju poklanjam njemu. A ovaj tu opčini dušu čedu mom, stihove joj davao, znake ljubavi razmenjivao, na mesečini pod prozorom pesme izvijao, slao dragulje razne, džinđule, cveće i slatkiše. I tako u srce kćeri moje ušao krišom, a poslušnost njenu koju mi duguje preobratio u tvrdoglavost grubu. Pa, tako odbi ona da pođe za ovoga, tražim ja pravicu staru, pravu da s njom, pošto je moja, činim što mi drago, te će i lovog za muža da uzme, ili će da umre, kako zakon naš za takav slučaj veli. Ako se igra u masi, evo dajte meni da igram tu tisku.
A ja, što da ne? Govorit ću je jezivo, tankim glasom. Tispica, tispica, ah, pirame dragi, ja sam tvoja tispa, gospođa tvoja milna. Ne, ti ćeš da igraš pirama, Franja će igrati tispu, Dušica igraće ulogu lava i time je nadam se izvršena podela u ovom komadu. A je uloga lava prepisana? Ako jeste, daj mi, molim te, da ti ja može tekst ono mati. To možeš da improvizuješ jer ti ima samo da se liči. Evo, evo, dajte meni da igram lava. Što da ne? Što da ne? Ja ću tako lepo da ričem, da ću svakoj publici srce da zaigra. Tako ću da ričem. Da će Vojvoda reći, nek riče još malo, nek riče još malo. Ako bi mnogo strašno rikao, preplašio bi Vojvodkinju i druge dame, što bi bilo dovoljno da nas sve lepo obese. Tačno. Sve bi nas obesilo, bro. Svakog poslednjeg majčinog dobro. Kolege, jednog, smirite se. Tačno. Kad bi se gospođe toliko poplašile da izgube pamet, ne bi im ostala nijedna druga diskrecija, nego da nas sve poveše. Ali ja ću svoj glas tako da grabim, da ću da vam ričem kogu ruču. Ma ima da vam ričem ko se lavi. Ne, igraš pirama. Za pirama se traži da čovek ima slatko lice, čovek čist, prikladan, gospodin čovek. Dakle, sudbina ti piše, moraš da igraš pirama. Dobro. Prihvatam rolu. Jeli, a s kakvom bi bradom bilo najbolje da se pojavi? S kakvom god hoćeš. Hvala, daću taj lik s bradom boje slava. Ili s narančasto žutom bradom, ili bradom grimisno crvenom. Ili s bradom perfektno žute boje kao što je francuska kruna. Dakle, majstori, tu su vam uloge. Petre! Šta bih htela da kažeš, vrati lo? U ovoj komediji o piramu i... I tispi, to sam ja! I tispi. Postoje neke stvari koje nikako neće da se dopadnu publici. Prvo i prvo. Piramu. Treba da trgne mač. I da se proburaci, što gospođe nikako neće moći da podnesu. Šta vi mislite o tome? Bog me mnogo jezio stvar. Kako god obrneš, mislim da taj deo to sa ubijanjem treba da izostane. Ni govor. Ja znam kako to može da se izvede. Kako? Napišite vi meni lepo jedan prolog u kojem će onako otprilike da se nagovesti da je naše baratanje mačevima bezopasno. I da se pira u stvari ne ubije izistinski. A da bi stvar bila još ubedljivija, neka se kaže i to da ja piram, nisam piram, nego vrativo, pa će strah da ih prođe. Dobro, ima to tako, to bude se reći. Dodaj još dva, pa nek bude u osmjercu. A šta ako taj lav preplaši gospođe? More, ja se toga plašim. Ljudi, uvesti lava među gospođe, to vam je strašna stvar, da strašnija ne može biti. Zato i tu moramo biti jako... Da kažemo još jednom prologu da taj lav nije lav. Ne. Bolje da se i on pomene po imenu i prezimenu. I da se ovako, pola lica vidi pod glavnom grivom, a da onda kroz ovu drugu ruku on sam kaže nešto, da napravi neki snažan pozorišni efekt, kao, na primer, dragi dame, ili lepe gospođe, dopustite mi da vam, ili ukoliko samo pomislite da sam ja došao vamo kao lav, ja ću gadno završiti, ne, nisam ja tako nešto, već čovek koji svi drugi ljudi. I odmah zatim može da kaže kako se zove, to je zapošteno, otkrije publici da je on Dušica. Dobro, bit će tako. Ali tu nam ostaju još dve teško izvodljive stvari. Što će reći uvođenje mesečine u sobu, jer kao što sami znate, Piran i Tisba su imali randevu na mesečini. A da li će te noći za našu predstavu uopšte biti mesečni? Kalendar, dajte jedan kalendar. Ajde, zabiri taj defter i pronađi mesečinu. Nađi mesečinu. Da! Te noći sija mesec. E, onda možemo ovako da ostavimo otvoreno jedno krilo na prozoru dvorane u kojoj igramo i onda će tako lepo mesec moći da sija kroz taj otvor. A? Da. A možda da se neko pojavi sa žbunjićem trnje na glavi i fenjerom u ruci
i da otvoreno kaže da je došao da distribuira ili predstavi nesrećenu personu. A onda ima još jedna stvar. Kao što sami znate, trebaće nam jedan pregradni zid u dvorani, kao što priča kaže, Piran i Tisba su vodili tihu konverzaciju koju zovu pukotinu na zidu. Kako ćeš čitav zid da uneseš u salu? Nemoguće. Šta ti misliš, Pratilo? Neko će od nas morati da igra i taj zid. A da bi bio zid, morat će na sebi da ima ovako malo maltera i kreča i po neku grubo obrađenu površinu i može ovako da drži prste. Pa onda nek Piran i Tisba, to sam ja! Tisba, s tu pukotinu šapću do mile. Dobro, bit će tako. A sad, hajde, majstori, posedajte svi u krug pa da probamo uloge. Vi, Pirane, počinjete prvi. Kad kažete to što ima da kažete, idete onaj šiprak tamo, a onda za njim svako prema svom šlagotu i prema svom redu. Možda vas ovaj prizor vrlo mnogo čudi, ali vas čudi da vam stvar nekude jasno. Ovaj Pirane, znajte koji ljudi, Tisba mi je ovo dosta prasno, taj zakričeni smatra. Dobro. Govori, Pirane, Tisba, istupi, poklon, leve, desne i... Kalika, noći tamnog tona, o noći, noći, što si kad nema dana uvek tu, o noći, baš si sotona, sotona, strah me da... Tisba. Strah me da Tisba ne smetne suma randevu. O Tisba. O Tisba, premila Tisba, cveća mirno. Cveća mio mirom. Sveća milomirom. Sveća milomirom. Sveća milomirom miriše slatki dah lepoj kod tvoj. Al nešto šušnu pogledati mora. Evo me odmah zatak. Ti tu stoj. Ja sam govori, brati! Kako ne razumeš, dolije samo da vidiš šta ti tamo šuška pa će da se vrati. O, Pirane! What? Dead,
Maj da. Spi. Spi. O sister tree, come, come to me, with hands as pale as milk. Lay them in gore, since you have shore which shares his thread of silk. And farewell, friends, thus Tisbe ends. Adieu, adieu.